Asadove fotografije izlepljene su po celom gradu i podsećaju da se za njim neumorno traga. Njegova majka Sabina ne okleva. Sigurna je da je njen sin živ i moli da se što više ljudi uključi u akciju potrage. Ništa nije isključeno. Neka svi koji mogu pogledaju te uvale, useke, kanale, pećine u svom okruženju i neka jave ako znaju za neko mesto gde oni ne mogu da odu, ja ću da odem, neko će da ode od nas. Iste večeri u sredu policiji je prijavljeno da rekom Raškom pluta telo. Međutim, ono nije pronađeno, a očevici tvrde da je reč o sredovečnom čoveku. On ima jako slab vid, bila je kiša, noć, da se nije negde okliznuo, da ga nije neko gurnuo, ne znam, stvarno ne znam. Pripadnici policije i ronioci danas su započeli detaljnu pretragu korita Raške. Međutim, reka je nadošla i veoma je brza. Ovo je praktično jedna od baš onako opasnijih operacija. Pa inače, regularno se ne izvodi, ali eto, taka potreba, ali uslovi su baš veoma loši. Veoma su loši uslovi, prejak je tok reke, ne možeš da se zadržiš jednostavno, to je toliko jako. U obližnjem Baljevcu porodica Tokalić još ništa ne zna o ovoj sredovečnoj ženi. I za njom tragaju policija i porodica. Svi u ovom kraju pomno prate vesti, dešavanja kada su nestanci u pitanju. Mnogo ih je u poslednje vreme bilo. Ne mogu reći da vlada strah, ali šok i neverica svakako prisutni kod svakog građanina. Ono što moramo istaći jeste da se mora aktivnije raditi na pronalasku tih ljudi, da se moraju uključiti sve službe, da građani moraju imati solidarnost i da moraju pomagati porodicama da pronađu svoje najmilije. Lokalni mediji danima objavljuju fotografije nestalih i pozivaju da se svi uključe u potragu. Čak 5 osoba iz ovog kraja nestalo je u poslednjih 7 meseci. 2 slučaja su rešena, a policija, rođaci i prijatelji još uvek tragaju i za Džekom Numanovićem, starim 80 godina. Za vesti B92 iz Novog Pazara, Zoran Maksimović.